Puno vas mi piše da ne zna da odabere boju tečnog pudera, a glavni problem tu je biranje boje na pogrešnom svetlu. Drugi glavni problem je što biraš puder i često ga testiraš na ruci, a ova boja nema nikakve veze gotovo sa bojom lica gde puder stavljaš. I treće, nismo iste boje tokom zime i tokom leta u licu, toga neće ti isti puder odgovarati u jedno i u drugo vreme. Odaberi 2 nijanse pudera oko kojih se dvomiš, a koje su najpribližnije tvojoj boji lica i testiraj ih tako što ćeš povući linijicu na potezu vilične kosti i vrata, sačekaj da se osuši i tada ćeš vidjeti pravu boju pudera. To nekako treba da izgleda ovako. Ovo je svetlija nijansa, ovo je tamnija i kroz par minuta će ova boja oksidirati. To znači da će puder promeniti boju ka tamnijoj boji i to se dešava kod 90% tečnih pudera. Za nijansu za koju si se odlučila i misliš da će ti preodgovarati, malo je razvuci i približi se prozoru, tačnije dnevnoj svetlosti, kako bi mogla da utvrdiš da li je to prava boja za tebe. Ako si zaljubljenik u šminku i želiš još mnogo ovakvih i još boljih trikova, Akademija šminkanja startuje 2. marta i ostalo je još samo jedno slobodno mesto. Više o tome na mom sajtu, a link je u opisu mog profila.